Sporazum iz Vašingtona obavezao je Srbiju da stavi moratorijum na kampanju za povlačenje priznanja Kosova na godinu dana. Sa druge strane, Kosovo se obavezalo da godinu dana neće aplicirati za članstvo u bilo kojoj međunarodnoj organizaciji. Upitali smo profesora Vladetu Jankovića da li postoji opasnost da posle isteka moratorijuma počne novi talas priznanja Kosova u svetu. Pazite, treba to pažljivo pročitati. Mi ne smemo više lobirati za odustajanje od priznanja. A Kosovo samo da se ne prijavljuje više za organizacije međunarodne kakav je UNESCO, Ujedinjene nacije, ali može da nastavi da lobira za priznanje. Prema tome, za godinu dana imaćete više zemalja koje će biti spremne da priznaju Kosovo, dok mi nećemo moći to da blokiramo. To je nekako samo po sebi jasno. Ja ne verujem da smo mi tu sklopili neku pogodbu koja nam odgovara, znate. Utoliko pre što Kosovo u ovim uslovima, kako je trenutna situacija dole sa njihovim podeljenostima, tu dobija na vremenu da se konsoliduju međusobno, da se bolje razumeju i naravno Americi da pogura ono što ona hoće da pogura, što važi i za Evropsku zajednicu. Vašingtonskim sporazumom Srbija je sklopila pogodbu koja joj nikako ne odgovara, jer se obavezala da u roku od godinu dana ne sme lobirati za odustajanje od priznanja nezavisnosti Kosova. Sa druge strane, Kosovo ne sme da se prijavljuje za članstvo u međunarodnim organizacijama. Tokom trajanja moratorijuma Kosovo će dobiti na vremenu i uspeti da eliminiše sve međusobne podele, što će omogućiti Americi da pogura ono što ona hoće. A za godinu dana, kako je rekao profesor Janković, još više zemalja će biti spremno da prizna Kosovo, dok Srbija neće imati nikakve mogućnosti da to spreči.